Svetoga Duha, amin. Eto, mi hrišćani slavimo Gospoda Boga svoga, slavite ga, slavite ga sveti manastiri svoje slave, slavite ga pravoslavni hrišćani svoje krsne slave, mi monasi, pored svega toga što slavimo, mi slavimo i svoje monaške invendane. Danas je monaški invendan našem ocu Sofroniju, koji nosi ime svetoga slavnoga Sofronija, patrijarha Jerusalimskoga. I zato, oče, čestitamo invendan tebi i čestitamo ti slavu, da Bog blagoslovi i da imaš na koga da se ugledaš, imaš koga da se moliš. Mi smo monasi pokriveni velikom blagodaću Božijom i mi stalno treba, neprestano treba da se molimo. I svi pravoslavni hrišćani treba da se mole, treba da se sećaju da je ovde sve prolazno na zemlji i da nas posle ovoga života čeka sud, čeka strašni sud. Zato nikada ne zaboravimo da je ovo sve prolazno, da smo mi ovde gosti na zemlji i da se sećamo, kažu sveti oci da je mudar samo onaj čovjek koji se seća svojega kraja, koji se seća svoje smrti, koji razmišlja u stvari o strašnom sudu i seća se strašnog suda i da tamo treba da da dobar odgovor. A kako ćemo dati dobar odgovor ako zaboravimo da smo i pravoslavni hrišćani, ako zaboravimo na svoje dužnosti, ako zaboravimo i na post i na molitvu, da zaboravimo na ljubav prema bližnjima? Eto, nikako to ne smemo da zaboravimo. Od Boga smo mi pravoslavni hrišćani mnogo dobili, mnogo smo dobili nego drugi, mnogo drugi i mnogi koji su u raznoraznim verama i šta ja znam, ali mi pravoslavni hrišćani imamo punotu blagodati. Imamo, kako da kažem, zaštitu. Mi smo kršteni svetim krštenjem, blagodatnim krštenjem. Onda donosimo od svoje kuće one svetitelje koje slavimo, pa ih slavimo ovde u manastiru, pa slavimo manastirsku slavu, stalno slavimo, slavimo jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha. Mi slavimo i nikad to ne zaboravljamo, kako smo ograđeni milošću Božijom, blagodaću Božijom, zato treba da uzvratimo svetim i čestitim i čistim i revnosnim hrišćanskim životom. Ništa nije teško. Ništa nije teško kad znamo kolika je nagrada. Ovaj naš ulog stvarno je mali ulog, ali nagrada je velika nagrada, večni život u Carstvu Nebeskom. Kako samo treba toga da se sećamo, kako smo, kako da kažem, mi zaštićeni i kako smo dužni damo dobar odgovor kroz svoj ovde život, da postimo, da se Bogu molimo, da činimo dobra dela i jednostavno da idemo kroz ovaj život tako znajući da i sećajući se stalno onoga dana i časa kada i mi treba da damo dobar odgovor na strašnom sudu Božijem. Kako je sve u Svetoj pravoslavnoj crkvi predivno uređeno, blagodaću Duha Svetoga, blagodaću Duha Svetoga, sveti oci su uredili sva bogosluženja, uredili su sve praznike i mi samo smo dužni da sve to poštujemo i da se tako ponašamo kao istinski pravoslavni hrišćani, ne kao lažni, da ne zaboravimo šta smo sve dobili i da uzvratimo čistim i čestitim životom, trudom, postom, molitvama i činjenjem dobrih dela. Eto, kažem, da Bog blagoslovi ovaj dan i ovaj praznik. Srećan imendan da bude i ocu našem Sofroniju, a vama svima srećan praznik i da nikad ne zaboravimo da kada pođemo odavde
da ćemo i mi, ako Bog da, izaći na strašni sud, gde ćemo, ako Bog da, dati dobar odgovor na strašnom sudu Božijem, i ako da Bog da se spasemo, i mi ćemo sa svima svetima i sa svim svetim angelima slaviti jednoga Boga u tri lica kroz uvečnost Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao.